se tiče ishrane u letnjim mesecima, ona se suštinski ne razlikuje puno od ishrane koja se upražnjava i u drugim periodima godine, s tim što se uvažava to da leti imamo prosto na raspolaganju mnogo veći broj namirnica u svežem stanju. Tako da obilje voća i povrća koje se nalazi na našim pijacama suštinski diktira ishranu i ono što obično zovemo lakšom ishranom u stvari pretpostavlja način spremanja te ishrane u smislu da to nije pohovano, pržano, nego da najčešće jedemo instantno ili voće i povrće u svežem stanju. Ono što bih specijalno naglasila kad je u pitanju ishrana u letnjim mesecima, to su neke mere bezbednosti koje su neophodne kada je ishrana u pitanju, a to se u stvari tiče toga koliko treba da se zaštitimo od mikroorganizama jer je na višoj temperaturi hrana prosto kvarljivija. Naročito se to odnosi na situaciju kada jedemo van mesta stanovanja, kada smo na godišnjem odmoru, kada smo skloni da kupujemo hranu na tezgama, na plažama, u neproverenim restoranima itd. U tom smislu treba biti oprezan, znači da ne kupujemo hranu koja nije proverena od nadležnih inspekcija, da ribu, meso ne kupujemo van kasapnica i ribarnica, znači ni slučajno na nekim pijačnim tezgama, haubama, neproverenim mestima, da izbegavamo sladolede koji nisu industrijski pravljeni zbog mogućnosti infekcije, da izbegavamo kolače koji sadrže kremove od jaja jer je isto nosi izvestan zdravstveni rizik i da u mestima gde nismo sigurni u kvalitet vode radije izaberemo flaširanu vodu nego vodu sa lokalnog vodovoda ili neproverenog bunara ili izvora. To što ta voda možda ne smeta lokalnom stanovništvu ne znači da neće smetati nama, pa iz tog razloga se naročito kod dece, kod starijih, kod trudnica preduzimaju te mere opreza. Način pripreme hrane tokom letnjih meseci takođe podrazumeva određene mere opreznosti, naročito ukoliko hranu pripremamo u vikendici na selu, na kampovanju, na letovanju, u uslovima koji nisu uobičajeni, koji nisu naša kuhinja. Znači mora se voditi računa o tome da odvajamo sirovu i termički prerađenu hranu, da ni slučajno ne koristimo istu dasku za sečenje sirovog i pečenog mesa, da hranu koju pripremimo se trudimo i da upotrebimo u obroku, a ne da hrana stoji jer onda nosi visok rizik od kvarenja i od posledičnog poremećaja zdravlja. I da rezimiramo, ishrana u letnjim mesecima podrazumeva jedan povećan oprez pri upotrebi hrane, u smislu da moramo biti oprezniji kada hranu kupujemo na mestima koji nisu uobičajena mesta i da moramo biti oprezniji pri pripremi hrane kako hrana ne bi bila opasna po našem zdravlju.